Baksus. Gde je taj bus? Čekam ga već 100 godina. Stalno kasni, stalno kasnim. Da poludiš. Smrzavam se ovde. Led ledeni. Prehladit ću se. Strašno. Opet će biti gužva. Vozimo se ko sardine. Ja nisam sardina. Gospodine, slobodno mi sedite na glavu. Gospođo, možete i vi. Što da ne? Što više, to bolje. Ne kukaj, dosadna si. Dosadna sam. Nisam dosadna, samo mi je dosadno. Dosadno mi je. Ne gledaj na put, gledaj u reklame. Da, gledaj u reklame da ubiješ vreme. Ne gledaj u reklame, ništa ti ne treba. Tačno, ništa mi ne treba. Ali možda mi nešto zatreba. Uvek nešto zatreba. Nikad se ne zna. Da vidimo šta kažu. Sniženje za online korisnike. Savršeno. Ja sam online korisnik. Kakva slučajnost. Koliki je popust? 20%. Velikodušno, zar ne? Nije velikodušno. Nije neki popust. Nezahvalna si. Moglo je biti i gore. 10% popusta je mnogo gore. Šta je 10%? Ništa. Mrzi me i da računam. Ali 20% je već druga priča. Popust je popust. Svaki dinar je važan. Jao, smrznuću se. Gde je taj bus? Smrzli mi se prsti. Evo, već sam se prehladila. Ček da kupim nešto, iznervirala sam se. Šta nude? Čarape, čarape. Imam čarape, šta će mi čarape? Mada, možda mi zatrebaju. Nikad se ne zna. Ajmo dalje. Vidi ovo. 1999 dinara. Vredi. Stvarno vredi. Dobra ponuda. Isplati se skroz. Jeftino, jeftino, skupo, jeftino, idemo dalje. Da kupim jeftino? Ne kupujem jeftino. Samo skupo ili preskupo. Koliko para, toliko muzike. Ne mora da znači. Ne mora, ali šta ako znači? Bolje da platim, da ne mislim. Plati pa se klati. Evo, ovo je džabe. Mislim, nije džabe, ali je džabe. Skupo, ali džabe. Prosta matematika. Ček, je li ono moj bus? Jao, ode bus. Nema veze. Sad će sledeći. Taman da kupim nešto. Gle ovo. Baš se isplati. Ne isplati se. Lupaš. Bacam pare. Ma jok, nisam ja taj tip. Stvarno mi treba. Da štedim? Nije to za mene. Ja kad štedim, ništa ne uštedim. Onda bolje da ne štedim. Mislim, za šta da štedim? Za letovanje? Za zimovanje?
leto neće još, a zima već prošla. Čuvaj pare, čuvaj pare. Čuvam, čuvam, na kraju sve potrošim. Kako došlo, tako i otišlo. Jebeš pare, čuvaj živce. Ne znam da štedim. Ja skupim, ali onda nešto kupim. I onda nema, nestalo. Ali znam da trošim. To mi baš ide. Na šta trošim pare? Na sve. A sve košta puno. Pare su za trošenje. Ček da odem na njihov sajt, ja sam ipak online korisnik. Jao, ne osjećam ruke, smrzla sam se. Prestani da scrolluješ i stavi ruke u džepove. Jeste, pa da propustim popust. Nisam luda. Ovo je veliko sniženje. To je sad i ko zna kad. Ček da vidim. 3 za 1. Jao, kakva akcija. A ja sam žena od akcije. Sve je poskupelo. Cene skočile, otišle gore i sve je gore i gore. A ja šta ću? Kupujem, plaćam, radim, zaradim, pa potrošim i tako u krug. Ne nerviram se. Tako to ide. Gotovo. Prehlađena sam. Curi mi nos i ne mogu da pomerim prste. Trebaju mi rukavice. Ne osjećam prste. Evo ih na popustu. 3 za 1. Kupim 3, dobijem 1. Ma ne, kupim 1, dobijem 3. Kontaš? Ništa ti ne kontaš. Ovo je akcija, velika rasprodaja. Prodaju sve što im ne treba, a tebi treba. Svima dobro. Počastit ću se. Šta ima veze? U radnji je duplo skuplje. Zaledila sam se. Zima mi je. Skupo, skupo. Radi i zaradi. Onda troši pa potroši. Kupuj, plaćaj. Jebeš pare. Kupit ću, platit ću. Koliko sam dužna? Reci ili ćuti zauvek. Vidi ove gaće. Nisu loše. Ovo ne smem da propustim. Klikni ovde. Ne scrolluj, nego klikni. Jao, ne mogu da kliknem, zaledili su mi se prsti. Klikni. Ne mogu da kliknem. Neće. Izvinite, gospodine, možete da kliknete ovde, please? Sorry što sam pitala. Nema veze, sama ću. Kakvi ljudi. Neće, zašto neće? Zaledio mi se telefon, ladno se zaledio. I ja sam se zaledila, pa šta? Pusti me da kliknem 3 za 1. Kakav baksus. Izvinite, gospođo, može samo vaš telefon da kliknem? Samo da kliknem. 3 za 1. Važi. Izvini što sam pitala. Kakvi ljudi. Gle. Kijam, kašljem. To je ovaj pored. Gospodine,
Ajmo malo vitamini i ruka na usta. Ti ne možeš da klikneš. Ne, nije zbog virusa. Nismo kliknuli. Evo ga, proradilo je. Unesite broj kartice. Evo sad ću. Šta je isteklo? Vreme je isteklo. Kartica mi je istekla. Ladno je istekla. Ne važi više. Ma važi. A popust važi do nedelje. Ček. Imam ja drugu karticu. Vidi. Opet neće. Šta? Popust važi za proizvode do 100 dinara. Pa ovdje nema ništa do 100 dinara. Sve je rasprodato. Prevara. Ovo je čista prevara. Prevarena sam. Prevario me je butik. Sad ću zvati call centar da se žalim. Gde je broj? Hoću da se žalim. Nema broja. Jao, ode 3 za 1. Nije mi dan. Baš sam baksus. Ode bus. Jebi ga. Ništa. Ode bus, odoh peške. Ne nerviram se. Uopšte se ne nerviram. Ništa me ne nervira. Ništa ne može da me iznervira. Nisam baksuz ako nemam gaće. I onako mi ništa ne treba. Ma sigurno mi nešto treba. Ček da vidim šta ima. Šta je sniženo? Ne gledaj u telefon, gledaj na put. Crna mačka? Eno je. Gde? Evo je. Eto, ipak sam baksuz. Ne lupaj, nego trči. Pređi joj put, brže. Šta? Pređi joj put. Pa ide oko mene, kako da joj pređem put? Stvarno si baksuz.